Sa porastom obolelih od koronavirusa ponovo je sve više onih koji se leče na svoju ruku i pokušavaju da kupe antibiotike bez recepta. Da li je to i kada moguće? Može li antibiotik uopšte da pomogne? E, time se bavi moja koleginica Milica Milovanović. Milice, dobro jutro još jednom. Šta si saznala? Anđela, dobro jutro i tebi i svim našim gledalcima. Još jednom sad ću to pitati Tanju Ćirović, ona je farmaceut. Tanja, dobro jutro. Dobro jutro. Ako smo dobro saznali, ja verujem da i jesmo, kako raste broj obolelih, tako raste i broj onih koji dolaze u apoteku i pokušavaju da kupe antibiotike na svoju ruku. Da li je to uopšte moguće? Ima li uslova pod koje možete da im prodate bez recepta? Jasno. U pravu ste, znači to je apsolutno kompletna situacija koja je sad, da kažem, aktuelna u apoteci. Svakim danom ljudi traže sve više i više antibiotika bez recepta, bez konsultacije sa lekarom. Znači, samo pokušavaju da dobiju nešto što će im pomoći da se smanji taj strah i panika koja definitivno vlada ponovo. A može li im pomoći? Kažete, oni traže, a da li? Da, ali ne mogu dobiti bez nalaza lekara, odnosno recepta koje je stručno medicinsko lice napisalo, odnosno lekar. Tako da mi ne možemo tu da im pomognemo i pokušavamo da ih razuverimo i da im objasnimo situaciju da antibiotici ne mogu lečiti virusnu infekciju. Oni leče samo komplikacije virusne infekcije i to samo kad prepiše lekar i vidi na osnovu kliničke slike da je zaista vreme za taj antibiotik. Tako da mi tu ne možemo da izdamo taj antibiotik bez recepta svakako, ali tu smo da im damo najbolji mogući savjet da oni prođu kroz cijelu situaciju zdravi i da ostanu kompletno informisani. A koje su komplikacije koje mogu se izazvati ako pijemo antibiotik bez ikakvog razloga, odnosno nemamo neku bakterijsku infekciju i neku komplikaciju? Neracionalna upotreba antibiotika je sve više zastupljena u celom svetu i prosto stručnjaci veruju da će to biti problem kroz nekoliko decenija najveći mogući. Znači da će najveći procenat smrtnosti biti upravo od običnih bakterija koji su dobili rezistenciju zbog neracionalne upotrebe. Znači svaka upotreba antibiotika bez razloga dovodi do otpornosti bakterije i oni razvijaju posebni mehanizam kako će da pobede, znači, sam taj antibiotik i mi ćemo na kraju ostati bez mogućnosti lečenja obične infekcije. Tako da je jako bitno da se ne koriste antibiotici na svoju ruku, a također uništava se crevna flora koja je prvi odbrambeni mehanizam našeg čoveka, tako da prosto nikako koristiti antibiotike na svoju ruku. Hvala vam. Sa ovom porukom ćemo i završiti ovo uključenje i zamoliti još jednom sve da dobro razmisle pre nego što popiju antibiotik na svoju ruku. Anđela? Tako je, Milice. Hvala ti mnogo na informacijama i koje smo imali prilike da čujemo iz svog uključenja.